Zaštita životne sredine i smanjenje emisije gasova sa efektom staklene bašte osnovni je cilj projekta Mi biramo reciklažu koji se sprovodi na području opštine Topola. Realizacija ovog projekta počela je simbolično 5. juna ove godine na Svetski dan zaštite životne sredine, podelom kanti za bio otpad i plastičnih kesa za PET ambalažu. Ideja zaposlenih u javnom komunalnom stambenom preduzeću Topola je da do kraja godine u projekat uključe sve stanovnike ove opštine. Za sada uključeni su najviše ugostitelji u odnošenje PET ambalaže, stakla i biootpada. Biootpad nam je na nivou pilot projekta koji smo uveli, znači od 5. juna ove godine smo pokrenuli, da pre svega da vidimo kako će se odvijati, kakav će biti odziv građana što se tiče tog našeg projekta i uopšte saradnja sa ugostiteljima kao neki povezni faktor naše opštine su ti ugostitelji, pošto smo turistička destinacija što se tiče i Oplenca i uopšte vinarija naših i gradova, svih gradova u našoj zemlji, tako da smo zbog toga uključili ugostitelje da povežemo ceo grad u tu našu borbu za odvajanje ambalažnog otpada i biootpada, pošto imamo veliki problem na teritoriji cele države što se tiče otpada, što se tiče nesanitarnih deponija, nelegalnih deponija i uopšte rada regionalnih tih deponija koje još uvek su u nekom nivou, na nivou izgradnje. Tako da mi hoćemo da rešimo taj problem sa ovim projektima i sveobuhvatnom reciklažom, tako što hoćemo da sprečimo da otpad uopšte ide na deponiju, da ne završi ni na nesanitarnim, ni nelegalnim sa kojima se redovno borimo. Tako da nam je ključna bila tačka da počnemo od tih ugostitelja i od određenih ulica u našoj Topoli na nivou pilot projekta sa građanima, kako bismo povećali pre svega svesnost o odvajanju ambalaže, znači da je jako potrebno da se ambalažni otpad selektuje. I u celom tom našem poduhvatu imali smo jako dobar odziv i što se tiče ugostitelja i što se tiče građana iz tih selektovanih ulica. Najveći podstrek u svemu tome nam je dala i glavna organizacija, odnosno vodeći operater ambalažnog otpada Sekopak iz Beograda. Znači, to je organizacija koja je i putem donacije i putem podrške što se tiče i raznih treninga i edukacije nama omogućila, dala nam je nekako vetar u krila da mi možemo to da izguramo do kraja i da napravimo neku održivu priču što se tiče te reciklaže. Smanjiti količinu bio otpada i PET ambalaže koja je do sada odlazila na deponiju jedan je od osnovnih ciljeva projekta Mi biramo reciklažu. Kao opština hoćemo da se odredimo ka toj reciklaži, znači da stanemo čvrsto iza toga i uradili smo brendiranje koje, ako mogu i da pokažem, znači brendiranje da smo svakom ugostitelju dali nalepnicu ko je zaključio sa nama memorandum o razumevanju za reciklažu i sa određenim oznakama za bio otpad, za staklo i u budućnosti nam je uvođenje i sakupljanje ulja, nadamo se do kraja godine. Tako da naši građani i posetioci, turisti koji dolaze u našu opštinu mogu kada sednu u taj kafić i kada ulaze na ulaznim vratima da vide ovaj znak, da znaju da ta kafa, taj obrok koji pojedu i popiju kod nas da će biti ekološki zbrinut, znači da neće završiti na našoj deponiji. Učešće ugostitelja u ovom projektu je na dobrovoljnoj bazi, iako odvajanje otpada za njih nije nepoznanica. Svi ugostitelji imaju obavezu, recimo, odvajanja stakla po zakonu o ambalažnom otpadu i o upravljanju otpada. Znači, oni imaju obavezu zakonsku da odvajaju staklo. Mi smo im sada omogućili da sa nama to i urade. I u principu ta obaveza kod nas se za sada zastupa i što se tiče bio otpada na tom memorandumu o razumevanju i za sada njihov odziv u kvalitetu tog otpada koju mi dobijamo od njih zaista prevazišao je sva očekivanja. Primena novog načina selekcije otpada i uključivanje u model cirkularne ekonomije doprineće između ostalog i povećanju ekološke svesti meštana Topole, koji prepoznaju značaj reciklaže.
Mogu da kažem da su i u tom aspektu naše očekivanja zaista prevaziđena. Ljudi su veoma raspoloženi da redovno dobijamo i pozive, pošto smo uključili dve ulice i tri naselja. Dve ulice za biootpad, a tri naselja Topole za PET ambalažu u posebnim džakovima. Redovno dobijamo pozive građana kada ćete u našoj ulici to uvesti. Tako da mi shodno tim pozivima smo odlučili da proširimo pilot projekat sa PET vrećama i na druga naselja u našoj Topoli sa ciljem da u narednom periodu to bude za sve građane, znači teritorije Topola, odnosno gde JKSP ima nadležnost što se tiče sakupljanja otpada. Projektom je bila predviđena nabavka kanti za biootpad, dok je kante za staklo, tri velika i dva manja reciklažna ostrva, donirala kompanija Sekopak. Cilj nam je da pospešimo i tu saradnju pa da omogućimo i reciklažna ostrva za osnovne škole i za srednju školu u opštini Topola. Što se tiče konkretno i biootpada, to nam je na nivou pilot projekta pre svega zato što smo se prijavili za UNDP projekat koji je podržan od strane Ministarstva zaštite životne sredine. Oni su napisali izazov, odnosno objavili izazov početkom godine za upravljanje biootpadom, tako da smo mi sada u projektu, još uvek smo aktualni u tom projektu, vidjet ćemo krajnji ishod kada budu objavili rezultate, a nadamo se i tu nekoj podršci i donacijama što se tiče materijala i drobilice i sve ono što je potrebno za pravljenje kvalitetnog komposta koji je nama cilj. Možda bih htjela samo još da spomenem što se tiče samog tog pilot projekta za kompost. Znači, mi sakupljamo biootpad od ugostitelja i dve ulice iz Topole. Oni odvajaju za nas zeleni i braun otpad. Mi smo odradili sa njima edukaciju time što smo im jasno stavili oznake šta oni treba da odvajaju, šta ne treba. I oni odvajaju jako čist otpad, mi taj otpad zbrinjavamo na posebno napravljeno mini postrojenje za tretman biootpada i pravimo kompost koji ćemo, pošto je to na nivou projekta, znači samo istraživanje da vidimo kako će to sve ići, kakav kompost ćemo dobiti. Ukoliko analize budu pokazale da je kvalitet komposta zadovoljavajući, mi ćemo predati taj kompost našim lokalnim cvećarima od kojih redovno dobijamo cveće za sadnju po gradu, tako da ćemo u zamenu za kompost dobiti i za sledeću godinu sadnice i za prolećnu sadnju i za letnju i za jesenju sadnju cveća, tako da ćemo na taj način nekako zaokružiti celu tu priču i oko cirkularne ekonomije korišćenja, znači povratnog korišćenja resursa, tako da ćemo sa tim pilot projektom zapravo zeleniti, odnosno ulepšati naš grad. Zajedničkim angažovanjem svih učesnika ovog projekta biće izgrađen trend zelenog grada, odnosno koncept koji će doprineti lepšoj slici Topole, privući nove posetioce i investitore i biti baza za nove turističke manifestacije. Najvažnije je to što će drastično biti smanjena količina otpada koji završava na deponiji. Sačuvati zdravlje učenika tokom pandemije koronavirusa osnovni je zadatak zaposlenih u školama na području opštine Topola. Nažalost, svi mi smo donekli zatečeni ovom trenutnom situacijom, a prvenstveno pričamo o ovoj pandemiji COVID-a, u smislu da, iako smo se dobro organizovali i svi direktori škola i prateće osoblje vrlo vodi računa da deca budu bezbedna, opet samo obrazovanje je podređeno time da deca nekako i nemaju osjećaj da treba da idu u školu i prosto ima se utisak da su deca na raspustu malo duže nego što bi trebalo. Svi sektori, svi segmenti obrazovanja u Topoli funkcionišu sinhronizovano i zaista mi jedni drugima pomažemo jer je i ovo nova situacija za sve nas. Namera lokalne samouprave je da u razgovoru sa đacima dođe do novih ideja za unapređenje kvaliteta obrazovnog procesa, odnosno praktične primene znanja stečenog tokom školovanja. Moram da budem iskrena da kažem da je bilo pokušaja recimo da se uvedu neki novi obrazovni profili. Postojao je jedan pilot projekat u srednjoj školi, odeljenje vinara i vinogradara i zapravo je mali broj dece bio zainteresovan, to su bila mala odeljenja od nekih 15 đaka.
Međutim, sa tim projektom se odustalo upravo zbog toga što nije nastavljen trend interesovanja. U prethodnoj strateškoj viziji, odnosno strateškom planu naše opštine, predviđeno je bilo da se otvori Akademija vina, jer ovo je tradicionalno vinarski, vinogradarski kraj. Međutim, kako to prethodno obrazovanje, odnosno srednjoškolsko obrazovanje, nije sprovedeno do kraja u delo, sa tim se nije nastavilo. Nama je plan da zaista pitamo i struku i da pitamo i decu, da vidimo njihova interesovanja. Plan nam je da naša deca kada izađu iz škole nemaju samo to knjiško znanje, a s obzirom na ove okolnosti diskutabilno je koliko će i steći, da kažemo, obrazovanje, dakle da ih pitamo i da stvorimo neka nova odeljenja, neke nove profile, da ih uključimo u praktičan rad, i u tome imamo podršku od velikih kompanija u okruženju koje su zaista voljne da isprate taj proces od te prve godine školovanja preko čak i visokog školstva i samog praktičnog rada. Opština Topola posebnu pažnju poklanja najmlađim meštanima. Što se tiče predškolske ustanove, trenutno su radovi na adaptaciji objekta, baš zabavišta, dakle gde predškolci idu. U tome nam je pomogla i Fondacija Novaka Đokovića, koja je izgradila dva odeljenja za decu predškolskog uzrasta. Međutim, taj objekat je nadograđen na stari objekat koji se trenutno rekonstruiše i u planu je da nekih 95 miliona bude uloženo u rekonstrukciju samog vrtića, odnosno predškolske ustanove. Kada govorimo o budžetu, to je druga stavka po veličini novca koji se izdvaja za nešto što je u prethodnom periodu bilo nezamislivo. Dakle, prva stavka su naravno plate zaposlenih, pa onda nešto drugo, a eto po prvi put nakon mnogo godina jedna predškolska ustanova je dobila mogućnost da u potpunosti bude rekonstruisana i da u jednom trenutku mi stavimo tačku i zapravo se bavimo samo nekim tekućim održavanjem. U planu nam je da svaku od matičnih škola, naravno i pridruženih, u narednom periodu rekonstruišamo, jer su to dotrajale zgrade koje zaista zahtevaju ozbiljna ulaganja. Išlo bi se od škole do škole na osnovu procenjenog stanja. Ja zaista o novcu u ovom trenutku ne mogu da vam kažem, ali su to ogromna ulaganja, i naravno opština Topola kao, da kažem, nosilac svih tih projekata ne bi mogla da iznese sama sve to, tako da za to ćemo se svakako obraćati i drugim nekim institucijama koje bi mogle da nam, odnosno resorno ministarstvo koje bi moglo da pomogne sa svih strana, dakle bude moglo da dođe novca, samo da te škole zaista budu jedno bezbedno mesto za našu decu. Na području Topole postoji 5 matičnih osnovnih škola i jedna srednja. Osim uvođenja novih obrazovnih profila za srednjoškolce, dugoročnim planovima opštinskog rukovodstva u oblasti obrazovanja predviđeno je da Topola u narednim godinama dobije i univerzitet. Odlazak mladih obrazovanih ljudi iz Topole u veće gradove u Srbiji, ali i van njenih granica, jedan je od problema čijem rešavanju teži opštinsko rukovodstvo. Nova vlast je prepoznala problem koji je bio u prethodnim godinama, da nam je dosta mladih odlazilo iz Topole, odlazili su što u inostranstvo, što u Beograd, u veće gradove, što kaže za posla, da bi mogli da prežive, to jest da ostvare svoju egzistenciju za sebe i svoje porodice. Glavni problem u Topoli je, kažem, u prethodnom periodu nedostatak investicija, nema otvorenih novih radnih mesta i zato je omladina napustala našu opštinu. Tako da, mi smo se uhvatili u koštac sa tim problemima, tako da vršimo edukaciju, idemo, obilazimo seoske mesne zajednice i pričamo sa omladinom da bi mogli da ih ostave, da ih, kako da kažem, da ostanu na svom ognjištu. E sad, malo sad remeti nas ova pandemija, ovo COVID-19, tako da tu imamo malo problema da li će biti ponovo uvedene mere, šta, kako, ali
nadamo se da će u toku ove godine, ne, ali u narednom periodu, to jest u toku sledeće godine, doći do nekih investicija, ima najava, tako da ćemo moći da zadržimo omladinu u našoj opštini. Šta kažu mladi, šta im nedostaje? Pa nedostaje im više, konkretno, ajde u Topoli, kao u Topoli, mi smo varošica, imamo te sportske terene, imamo kulturni centar, ali to je sve, ne kažem da je u jako lošem, nije u lošem stanju, renovirano je to, stalno obnavljano, ali nema nekih novih sadržaja, što kaže ovi ljudi koji rade u opštini, konkretno Kancelarija za mlade, trude se da to malo osmisle, da ih angažu, ima dešavanja, ali u nedovoljnoj meri da bi ih privukli. E sad trudimo se da i njih uključimo, da se više angažuju, da bi mogli da naprave sebi neke prave sadržaje. Lokalna samouprava prepoznala je i problem nedostatka sportske infrastrukture koja je neophodna da bi se deca i mladi bavili sportom. Prevashodni su problemi ti tereni, mali tereni, da bi se omladina okupljala, što kaže, vikendom na tim terenima, da bi se družili. Tu su dosta para ovih malo većih, kaže, Trnava, gore Šatornja, imaju to koliko toliko pristojno, a ova ostala sela baš je to u jako, jako loše stanju. I ja sam, kažem, što sam zadužen za omladini sport, postavio sam neke ciljeve i pričao sam sa rukovodstvom opštine da probamo to u narednom periodu da poboljšamo i da izgradimo još novih terena. Nadležni poručuju da će uložiti maksimalne napore kako bi se sadašnja situacija promenila. U skladu sa tim, radit će na stvaranju uslova za dolazak investitora i otvaranje novih radnih mesta, kako bi mladi mogli da se zaposle, a u planu su i investicije u oblasti sporta. Legalizacija objekata i zemljišta u opštinskom vlasništvu, čiji je korisnik fudbalski klub Karađorđe, investicioni projekti i bolja organizacija omladinske škole, odnosno unapređenje rada sa decom, tri su osnovna zadatka koje je sebi postavilo nedavno imenovano novo rukovodstvo ovog kluba. Što se tiče investicionih projekata, neki su već započeti u ovoj godini. Sanacija, odnosno popravka same balon sale, koja je u jednom trenutku u toku ove godine oštećena u jednom nevremenu, je prvi projekat koji sada u ovom trenutku radimo. Raspisan je već tender, čekamo da prođe, izvinjam se, zakonski rok za žalbe, tako da ćemo to odraditi već polovinom novembra i moći ćemo već određeni deo dece i mlađih kategorija da primimo već polovinom novembra, ajde kažem u drugoj polovini novembra već operativno možemo da radimo. To je prvi ozbiljan investicioni projekat, drugi će biti u budžetskoj 2021. za koji su već sada planirana sredstva, odnosi se na rekonstrukciju kompletnih slačionica, uopšte kancelarijskog dela kluba itd. I treći i možda najveći je sanacija tribina i potrebinskog prostora, za koji nam inače generalno treba najviše novca i za koji je projekat odrađen, dozvole za gradnju dobijene i sve ostalo. Ali nam je to ovako, da kažem, jedan ozbiljan poduhvat koji nas očekuje i nisam siguran da ćemo uspeti da ga završimo, da ga započnemo, nadam se hoćemo sledeće godine, ali da ga završimo verovatno 2022. ako finansijska konstrukcija bude zatvorena na vreme. Ove prve dve investicije su, kažem, već pokrenute i odobrene i one će značajno pomoći i popraviti rad samih mlađih kategorija, konkretno i našeg kluba, i moći ćemo komercijalno da tu sportsku halu, odnosno balon salu, možemo da upotrebimo, da imamo i neke prihode od nje. U ovom trenutku, kada sam ja preuzeo klub, taj deo prihodne strane budžeta je jako mali, da ne kažem da je jako, jako skroman. Rashodna strana je poznata, znači najveći deo novca je uvek obezbeđivala opština. Mi smo indirektni budžetski korisnici, ali je ideja moja i ljudi sa kojima ću sarađivati u narednom periodu da taj deo budžeta bude svake godine sve manji, a da sve veći bude deo onaj koji je iz nekih realnih prihoda. Prihodi su tu mogući iz neka tri osnovna, pored naravno sredstava donacije i sponzorstva, na koje uvek računamo, ali za ta sredstva prvo moramo da se kvalifikujemo, jer u ovom trenutku to sada nije dovoljno ozbiljno i dovoljno kvalitetno da bi nam, ja sam toga potpuno svestan,
da bi nam neko pružio svoje poverenje i neki svoj višak novca opredelio prema nama. Dakle, osim sponzorstva i donacija, najveći deo prihoda na koje možemo da računamo u sledećoj godini su prihodi od izdavanja balon sale, prihodi od članarina koji su do sada bili, ali prilično nejasno i nedefinisano prikupljeni. Ja sam obavio sve razgovore sa svim zaposlenima u klubu i sa trenerima i sa ostalim zaposlenim licima i mi smo se dogovorili da imamo sada, da kažem, neka nova pravila igre postoje i morat ćemo ih poštovati tako da bismo mogli da reformišemo sve to što nije bilo dobro u prethodnom periodu. Osim tih stvari vezanih za infrastrukturne projekte, u sportskom delu imamo jako puno problema i nedostatak dece koja su zainteresovana generalno za sport, tako da će treneri biti u obavezi da puno više rade na animiranju školske dece, koja je faktički bazična stanica svakog fudbalskog kluba. Iako je prošle godine proslavio jedan vek postojanja, fudbalski klub Karađorđe, s obzirom na stanje u kome se nalazi, nije reprezentativan, kažu u rukovodstvu, i dodaju da je neophodno sprovesti ozbiljnu reformu kako bi ovaj klub mogao da povrati stari sjaj i ponovo bude ponos Topole. Opredeljeno je 2.600.000. Moram odmah da kažem, ta balon sala je dva puta već rađena, ovo je treći put da se ona radi. Dva puta je rađena očigledno sa nešto manje kvalitetnim materijalima, očigledno. Konkretno radi se o tom platnu koje pokriva balon salu, koje je dva puta već zbog nevremena bilo, da kažem, uništeno. Sada je uništeno u potpunosti i balon sala je otkrivena već skoro 8 meseci, što automatski znači da ćemo u nekom trenutku morati da menjamo i samu podlogu, odnosno veštačku travu koja je u ovom trenutku jako loša, ali moramo raditi fazu po fazu. Najneophodnije da bi mogli da funkcionišemo i mi kao klub sa mlađim kategorijama u zimskom periodu, a i da možemo da ostvarimo određene vrste prihoda, je da prvo pokrijemo balon salu, da ćemo se baviti zamenom te podloge veštačke trave u prolećnom periodu. Mislim da nije ni realno da možemo pre toga da odradimo, ali je zaista neophodno da i nju promenimo. Na taj način ćemo moći da održimo kontinuitet rada u svim kategorijama u toku zimskog perioda i opet kažem, određeni deo prihoda ostvarimo, jer to do sada nije bio slučaj. Zašto su dva puta do sada radili balon salu sa manje kvalitetnom formom, meni zaista nije jasno, crnim platnom, ali smo sada izuzetno strogo postavili parametre za tender, ne samo po kvalitetu same cerade i uopšte platna, već i po kvalitetu samog dostavljača i izvođača, gde smo tražili ovako ozbiljne kriterijume da se ne pojavi neko ko će nam sutra ponovo napraviti identičan problem, već da to uradimo i da to bude tu onako kako inače se to i radi, da to bude eto 20 godina neki rok za iskorišćavanje, eksploataciju jedne takve balon sale bez prepravki i popravki, naravno osim ako ne dođe do nekog fizičkog oštećenja, ali i za to smo se isto, da kažem, zaštitili, tražili smo bankarsku garanciju za izvedene radove u visini od 10% na 24 meseca, tako da bilo šta što se desi, izvođač kada odradi u 24 meseca mora da dođe i da popravi. Tako da sve to ima jedan jasan plan na koji način ćemo doći iz tačke A u tačku B, i od tog plana ja lično neću odustati i nadam se da ću imati punu podršku i dalje kao što je i sada imam. Za rekonstrukciju sačionice su dobijene neke dve ponude, mislim da je orijentaciono cifra nešto oko 1.500.000-1.600.000. Za ta sredstva ćemo već videti, ja se iskreno nadam da ću moći jedan deo sredstava da obezbedim već iz ovih prihoda koje će biti. Nije bitno koliko, ali nadam se da ću probati da dostignem bar 30-40% istih tekućih prihoda koje ćemo ostvariti. A što se tiče projekta za tribine i potrebinski prostor, okvirna procena projektanta je negde oko 39 miliona, pritom može biti i nešto malo manje, može biti i nešto malo više, opet kažem procena projektanta je ta, a kad budemo došli u fazu prikupljanja ponuda, onda ćemo znati da li je ta procena bila nešto veća nego što je očekivana. Obično ona bude nešto malo veća nego što to realno posle i bude. Nakon toga imamo, to je već 22. 23. godina,
Kada to odradimo, onda se sa pravom postavlja pitanje šta i kako dalje, s obzirom da imamo jedan fudbalski teren gde će trenirati 7 selekcija, trenirati i igrati svoje utakmice, onda dolazimo u problem tog nekog pomoćnog terena i pokušat ćemo da onda o tome razgovaramo sa zainteresovanim privrednim subjektima, pošto ih ima, gde je naravno naš interes da to odradimo što pre i relaksiramo jednim delom korišćenje glavnog terena, a sa druge strane i možemo u tom trenutku onda možemo da privučemo i neke klubove sa strane koji dolaze na pripreme da mogu da budu na Oplencu smešteni kod nas da treniraju i tako dalje. Tako da to je jedan projekat za, aj tamo možda recimo završnu godinu te četvorogodišnje priče koju sam ja u principu dogovorio da neke stvari stvarno zaista ozbiljno promenim. Seniori fudbalskog kluba Karađorđe igraju u Šumadijsko-Podunavskoj zoni, a prelazak u viši rang takmičenja nije među prioritetima novog rukovodstva. O tome će, kažu, razmišljati tek kada klub u svakom smislu bude za to osposobljen.